Šou Srleta i Pajčeta. O, sreće! Zločin se ne isplati. Zdravo, kvarni Đole. Zdravo, Đole, kvarnjačo stara. O, Srle Pajče, baš lepo što ste došli, lepo baš. A šta ti se desilo, Đole? Otkud ti u bolnici? Sve je počelo prošloga leta. Sedeo sam u dnevnoj sobi i gledao vesti na televizoru. Javni tužilac je izdao naređenje da se pokupe svi zločinci i pokvarenjaci. Policija je već stupila u akciju i čisti grad od svih zlikovaca. Upravniče, stigao je novi zatvorenik. Odlično, uvedi ga stražaru. Uđi, sinko, uđi. Koliko si dobio? 199 godina. Pa nije to ni loše. Mogao si da dobiješ doživotnu robiju. Baš vam hvala. Još nešto? Biće ti dobro ovde ako pripaziš gde guraš nos. Hvala. Eto, bit će od njega pošten čovek. Mislim da je sad vreme za... Blagi Bože, nema mi sata. Čudno, čudno. Nema mi ni novčanika, ni pištolja. Pitam se da nije. Ma ne, nemoguće. Ja umem da procenim čoveka. Dakle, momci, znate pravila. Nema šaputanja. Uostalom, šetnja je gotova. Natrag u ćelije. Tačno u 10 šalji dalje. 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 Kad? U 10. Požuri, ima samo 2 minuta do 10. Sigurno spremaju beg. Stigli smo na vreme. Da, taman sam skuvao kaficu. Hoćete sa šlagom? Ja ću bez. Uzgred, dragi moj, jesi li video novi upravnikov šešir? Divan je, divan. A ovo je stražar sa drugoga sprata. To je kupio cipelice. Tako mu divno stoje. Neću im ostati ovde. Nema tog zatvora koji će izdržati kvarnog Đoleta. Ideš sa mnom, Glišo? Uz tebe sam, šefe. Jedva čekam da izađem. Dodijele su mi ove pruge. Zokice, dušo, znao sam da ćeš se vratiti. Ne! Pa, Glišo, probat ćemo nešto drugo. Išli smo na istok, na zapad i na jug. Probat ćemo 300 metara sever, severozapad, pa onda 14 stepeni južni kurs i onda kurs na istok. Idemo? Zvuči mi sjajno, šefe. Kako se ja nisam toga setio? Znaš, glupi Glišo, baš mi je drago što smo se vratili u našu mirnu ćelijicu. Zdravo, znate li vi kome je danas rođendan? Tebi, Đole. Dobio si tortu. Zar ja? Mora da je neka specijalna, ima i pisamce. Smem li? Samo izvoli. Dragi moji Đole, šaljem ti ovako testeru, čekić, turpiju, francuski ključ, klješta, šrafcige i merdevine. Po skriptum, ako ovo pročita upravnik, šalila sam se mama. Evo, uzmi, Đole. Trpavko! Ajde, jedi, pametnjakoviću, jedi. Ajde, ajde. Ajde, sve da si pojeo.
Uspeo sam, više se ne vraćam tamo. Zbogom zauvek! Već se vraćate, upravniče. Pazi sad, Glišo, samo tiho, pa idemo preko. Dosta je bilo glupiranja. Sada ću stvarno da pobegnem. Izašao sam, izašao. O, čak i previše. Uspeo sam, slobodan sam. O, šta? Koprive. O, ne. I tako si, Đole, dobio slobodu. Dobio sam nešto drugo. Koprivnjač. Tako ti treba, varalice stara. Vidiš da se zločin ne isplati.